U skladu sa nastojanjima da se sve više ulažu u obnovljive izvore energije, u planovima javnih preduzeća u našem gradu za ovu godinu predviđena su sredstva za izgradnju solarnih elektrana, kako bi naša javna preduzeća bila što manje zavisna od elektroenergetskog sistema Srbije. Prva solarna elektrana instalirana je u javnom preduzeću Komunalac. Vrednost investicije je oko 30.000 evra, odnosno u proseku 1.000 evra po kilovatu. Meni je veliko zadovoljstvo da je Komunalac već napravio i na svom krovu ovog magacina postavio solarnu energanu od 27 kW. Možda to nije velika solarna elektrana, ali kada ona radi dugi period, napravit će značajne uštede. U vodovodu pravimo projektnu dokumentaciju za 150 kW i na regionalnoj deponiji također pravimo projektnu dokumentaciju za 150 kW. Nadam se da će ove dve solarne elektrane u vodovodu i na regionalnoj deponiji biti sagrađene u narednih nekoliko meseci, a kažem opet, čestitam ljudima iz Komunalca što su vrlo brzo i efikasno napravili jednu malu solarnu elektranu na svom krovu i celokupna potrošnja, odnosno celokupna proizvodnja, bolje rečeno, te solarne elektrane trenutno je za njihove potrebe. U budućnosti treba još neke finese i neke papire obezbediti, višak proizvodnje će ići u elektroenergetski sistem. Dakle, kada Komunalac proizvodi više struje nego što je njemu potrebno, plasirat će taj višak struje u elektroenergetski sistem i neku buduću potrošnju će smanjivati. Solarna elektrana u Komunalcu počela je da radi početkom juna i već daje prve rezultate. Ušteda na godišnjem nivou biće veće od 1,5 miliona dinara. Mi smo 27 kW smo instalirali, treba još da se dorade neki paneli da to bude 30 i to smo radili zato što je neki proračun pokazao da je naša godišnja potrošnja tolika da ćemo sa ovom snagom, da kažem, ove solarne elektrane zadovoljiti sve naše potrebe, tako da bi na kraju godine kada se mi prebijemo sa distribucijom ko je koliko kome davao i povlačio, trebalo bi da budemo na nekoj nuli. Dakle, to je ušteda od nekih 1,5-1,600-1,700 hiljada dinara nam je bio godišnji račun, sada će ta poskupljenja, pa će verovatno to biti i više. Tako da, eto, ispada da ćemo to vratiti možda za godinu i po ili dve godine tu investiciju. I nije samo to bio cilj, želimo da i mi kao javna preduzeća podržimo tu borbu sa cenama i sa energentima, da utičemo na zaštitu životne sredine, da namanjimo pritisak na elektroenergetski sistem, da uđemo u te obnovljive izvore energije i to bi bilo dobro kada bi uradili svi, bilo bi nam dosta lakše. Uskoro će biti postavljena i solarna elektrana manje snage na krovu ekonomske škole. Projekat će biti nastavljen. U budućnosti se planira i postavljanje solarnih panela na krovu hale Kej na zatvorenom bazenu na zapadnoj tribini gradskog stadiona. Cilj je da se što manje sredstava iz gradskog budžeta izdvaja za plaćanje utrošene električne energije.